Poslednjih godina je ta borba više bila, čini mi se, damage control nego što je bila borba za vodu, jer ono što je okruživalo ovaj postupak izgradnje prečistača vode je sve samo ne pokušaj rešenja. To je potpuno jasno bio pokušaj pljačke. Se faktički vratili u 2003. kada nemamo rešenje, nemamo vodu i nemamo rešenje i nemamo ni naznaku nekog rešenja. Upotreba pijeće vode u Zrenjaninu zvanično je zabranjena od 2003. godine. Od tog perioda menjani su i pojedini zakoni, a građani ovog grada kažu da je pijeća voda u ovom delu Vojvodine postala političko pitanje.